A sada predlažem da pogledamo anketu da li postoji strah među građanima Srbije u odnosu na sve ovo što se dešava trenutno u Španiji i što nas okružuje mesecima, ako ne i godinama unazad širom planeti. Pa ja mislim u Beogradu ne. Mislim, naša zemlja, naš premijer ima dobre odnose sa ovim arapskim zemljama i ja mislim da za Beograd nije toliko opasno. Pa baš sam nedavno bio u Barceloni, ali nisam se plašio, otkud znam. Mislim da čovjek nema predstavu o tome dok se ne desi. Nemam reći da opišem tu muku današnjice. Da li bih sad ja išao? Ne znam. Ovo je strašno i plakala sam. Skoro smo išli u Barcelonu i tom ulicom. Lično mislim da je to još jedna prevara i zna se ko to sve finansira i odakle dolaze financijeri svih tih terorističkih grupa, da su one sve povezane i da rade za određene organizacije koje dolaze sa zapada. Ja mislim da statistički teroristički napada imamo manje nego prije. Prije ih je bilo još više. Samo što se sad više priča o tome u medijama. Jel biste se vi lično plašili evo sad da odete danas u Barcelonu? Pa i malo da. Ne, pa evo planiram sad, idem za Francusku. Pa ne bih. Evropljani uopšte ne treba da se plaše nečeg većeg globalnog. Mislim da je to samo jedno zastrašivanje da bi narod živeo u strahu. Valjda se rukovodim više onim, neke sve u Božjim rukama. Kako ćete vi sada da to isplanirate nešto? Treba ipak biti obazriv, ali ne treba biti paranoičan i uskraćivati sebi da čovjek, na primjer, ode u tako lep grad kao što je Barcelona zbog tog incidenta, jer ipak mislim da je to sve nameštaljka.